Posle 17 dana intenzivne potere, napokon je uhapšen Ninoslav Jovanović, zvani Malčanski berberin. Ovo je priča o tome kako je uhvaćen monstrum za kojim je tragala cela Srbija. Predator je pao. Posle više od dve nedelje drame, straha, neizvesnosti da ovaj silovatelj može oteti još neku devojčicu, Malčanski berberin sa lisicama na rukama ulazi u zgradu policijske uprave Niš. On je jutros 5. januara 2020. viđen u svom rodnom selu Malča kako izlazi iz jednog senika. Pretpostavlja se da je tragao za hranom. Nisam ga video kad ušao i prespavao odena. I oko 11 sati on ustao od ovde i tam otišao da traži sigurno hranu neku da nađe. Misli da neće ga vidimo. I otišao prema podrumu i ovako se sadnuo da ga mi ne vidimo. Meštanin koji ga je uočio, odmah je obavestio policiju koja je već danima prisutna na tom području. Usledila je munjevita akcija. Ubrzo je lociran na lokalnom groblju. Ovo je raka u kojoj se silovatelj dece krio. Podsetimo, drama je počela u petak 20. decembra u Nišu, kada je 12-godišnja devojčica krenula sama u školu. U blizini mesta brzi brod gubio i se svaki trag. Kada su roditelji posle nekoliko sati videli da se Monika ne vraća iz škole, obavestili su policiju. Odmah je detaljno pregledan put kojim se Monika kretala. Na toj trasi nalaze se dve kamere koje su udaljene jedna od druge na oko 300 metara. Ono što je sve zabrinulo bilo je saznanje da se na prvoj kameri Monika jasno vidi kako bezbrižno hoda. Ubrzo u kadar ulazi jedan automobil. Međutim, na drugoj kameri Monike nije bilo na snimku. To je bilo svima sumnjivo. Inspektori su prvo pokušali da saznaju čiji je automobil koji se vidi na prvom snimku. Ubrzo je ustanovljeno da postoji prijava da je to vozilo ukradeno, ali sve je sledila informacija da je taj automobil nestao u selu Malča. Istražitelji su odmah posumnjali da se možda radi o njihovom starom znancu, Ninoslavu Jovanoviću, koji se vratio u to selo posle odslužene zatvorske kazne koje je služio zbog silovanja devojčica. Ubrzo iz helikoptera uočen automobil na Malčanskom groblju. Ispostaviće se na istom mestu gde će posle skoro 20 dana biti uhapšen monstrum.
U kolima su pronađeni njegovi, ali i Monikini tragovi. U tom trenutku više nije bilo sumnje da je devojčicu oteo serijski silovatelj koji je u zatvoru proveo 22 godine. Nedugo posle pronalaska automobila, otkrivena je i zemunica u kojoj se nalazio Monikin ranac. A onda je stigla informacija da su viđeni na 40 km od Niša u blizini Knjaževca. U jednoj od napuštenih kuća pronađeni su pramenovi odsečene kose i drugi tragovi koji ukazuju na to da su tu boravili otmičar i njegova žrtva. U jednom trenutku žandarmi na vrhu brda iza kuće uočavaju jednu mušku osobu koja ubrzano odmiče. Vojkane, od stene gore se vidi jedno lice. Od stene desetak metara, od stene desetak metara. Pri vrhu, tu je uočeno kretanje. Nažalost, malčanski berberin uspeo još jednom da se izvuče. Policija je nastavila danonoćno da pretražuje teren u nadi da će spasiti otetu devojčicu. Pored velikog broja policajaca, u potragu su se priključili vojnici, lovci, psi tragači, dignuti su helikopteri, dronovi. Korišćeno je i vozilo sa termovizijskom kamerom koje po mraku može registrovati kretanje ljudi i životinja. Takođe, apelovali su i na sve meštane Niša, Knjaževca, Pirota da proveravaju svoje vikendice, imanja, napuštene kuće. Upravo je to urodilo plodom. 10. dana potrage u ataru sela Pasjača, jedan meštanin došao je sa svojim sinom da obiđe kuću. Kad vidim dole, vrata su malo škrinuta za jedno 5 cm. I nešto me juri, tera me, da pogledam i gore. Sad ne znam ko je, da li je on. A gledam televiziju, znam da je u Knjaževcu ga juri i čeka. Je vam prošao kroz glavu da je on? Ne. Dok nije iskočio kroz prozor. I sa sinom se video oči u oči. I sin je odmah rekao, tata, ovaj, kaže, Ninoslav. Na sreću. U kući je pronađena živa 12-godišnja devojčica koja je istog trenutka prebačena u kliničko-bolnički centar Niš. Bio sam najsrećniji kad sam je video. Poljubio sam je normalno. Nešto malo smo razgovarali, nismo smeli zbog situacije i tako. Za to vreme policija nastavlja veliku poteru za Jovanovićem. U javnosti su počele da se pojavljuju informacije da je berberin već pokušao da otme jednu devojčicu nekoliko dana pre Monikinog nestanka. Pretpostavljalo se da otmičar ide ka svojoj kući. 17. dana od nestanka Monike, Jovanović je primećen u Malči. Odakle je i krenuo u svoj zločinački pir. Teo, ovom prilikom bih teo da zahvalim svim dobrim ljudima koji su bili u potrazi za njom. Bilo je dosta pozitivne energije, tako da hvala ovom prilikom svim ljudima koji su učestvovali u traženju moga deteta. Teo bih da se zahvalim ovom prilikom. Ako želite da gledate i ostale naše klipove, zapratite nas na YouTube kanalu Mašan Lekić Official.